Želim da ovekovečim ovaj video, želim da ovekovečim ove moje krive zube. Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Nije me bilo duže vreme i postoji jedan jako dobar razlog zašto me nije bilo, a to je nisam imao inspiracije. Naravno, tu je i posao, imam 2 slobodna dana, ali ta 2 slobodna dana sam odlučio nekako da posvetim isključivo sebi, da nemam nikakve veze sa, odnosno nikakvog kontakta sa kompjuterom, editovanjem, kamerama i svim tim stvarima. Onako prosto sam želeo da izdvojim te dane za sebe, za prijatelje, da izađem napolje, da gledam neku seriju, film i tako dalje i tako dalje. Tako da izvinjavam se svima onima koji me prate, zbog današnje naravno teme, koji me prate zbog video recepata. Ukoliko ste u potrazi za nekim receptom, možete pronaći neke nove recepte na mom Instagram profilu Branimir Stamenić, ti recepti su u pisanoj formi, a što se tiče ovako generalno snimanja na YouTube-u, bit će verovatno vikendom, ne svakog vikenda, ali verovatno onda kada osjetim potrebu za nekom temom ili za nekim video receptom koji bih mogao da izbacim. Današnja tema je, kao što vidite po samom naslovu, fiksna proteza. Ja verujem već da ste primetili da se ovde nešto dešava, tako da sam namenski se uključio kameru i poželeo da snimim, odnosno ovekovečim ovaj video kao i dosta mojih videa koje sam prethodno snimio. Prosto mislim da će ovo biti jedna jako lepa uspomena, a eto, tek sam na početku ove avanture. Inače, hoću da vam se izvinim unapred zbog svetla, snimam pod prirodnom svetlošću, nisam uključio kamere, izvinjavam se na zvuku, ja se nadam da se dobro čujemo. Što se tiče generalno fiksne proteze, ja moram da kažem da sam ceo život želeo fiksnu protezu, sigurno do sada ima jedno 7-8 godina, međutim kao obično sve u životu, kada nešto previše želite i kada eto, nešto planirate, desi se to da se ispreče neke stvari, da to što ste planirali odložite za neki drugi put i tako od godine do godine, od godine do godine. Zapravo, ja 7-8 godina nisam stavio fiksnu protezu i meni 7-8 godina, odnosno koliko već imam 24, su krivi zubi. Problem uopšte nije toliko do krivih zuba, naravno estetski jeste problem, ali veći je problem u tom nekom zdravstvenom smislu, jer ja niti nemam pravilan zagrižaj, niti imam zdrav zagrižaj, zubi se troše, a svi dobro znamo koliko se zubi troše, da je njihov radni životni vek znatno kratak. Ja ću odmah morati da kažem da koliko je ovaj živim u Novom Sadu, 3-4 godine, ja nisam imao svog zubara i to je dovoljan pokazatelj koliko sam brinuo o svojim zubima. Uvek su mi bili na poslednjem i predposlednjem mestu, uvek je bilo nešto preče i tako dalje i tako bliže. Tako da sam ja jednom seo za sto, listao malo internet i na Instagramu mi je iskočila reklama ordinacije Dr. Kalen. Dakle, meni niko nije preporučio nikakvu ordinaciju, niti sam se nešto raspitivao, prosto desilo se tako spontano, ja sam ušao u njihov profil, pogledao njihov portfolio koji su oni kačili i to mi je nekako ulilo poverenje da ja zakažem termin kod njih. Ja moram da skrenem pažnju, jer sad ne znam ko gleda ovaj video, na važnost prisutnosti na društvenim mrežama. Dakle, koji god biznis imate, ukoliko ste prisutni na društvenim mrežama i ukoliko pametno koristite društvene mreže, to je jedan jako dobar pristup, ako mogu tako da kažem, prema svima onima koji će postati vaš potencijalni klijent, pacijent i kako god. Tako da eto, to je bilo jedno moje otkrivanje ordinacije Kalen, odnosno mesta gde ću ja započeti ceo ovaj proces. Ja sam naravno zakazao, otišao na prvu konsultaciju, tada sam odmah otišao sam sa svojom drugaricom, što je bilo jako interesantno, jer je bila situacija da smo sedeli, znači ja na prvoj stolici, ona ispred mene i zajedno smo bili onako u istom sosu i kao sad šta bude bude. I ništa, tamo su mi rekli da sam ja definitivno kandidat za fiksnu protezu. Tada sam odmah uradio i čišćenje zuba od kamenca. Naravno, koliko god sam ja zapostavljao svoje zube, hvala Bogu nisam imao nekih velikih problema, a jedan veći kvar na sedmici i jedan tačkasti karijes koji je bio rešen za 2 minuta. Sve ostale stvari koje sam radio sam eto prosto da bih sebi ispunio želju i da bih uradio nešto što sam dugo planirao, a to je bilo i zamena crnih plombi u bele, tako da sada u svojim ustima nemam ni jednu crnu plombu, sve su zamenjene. Što se tiče sedmice, ja moram da se ovom prilikom zahvalim doktorki Tihani, koja mi je spasila sedmicu, jer kod svih drugih doktora kod kojih sam bio su hteli da mi izvade tu sedmicu, međutim, eto, bio je nažalost rađen ili na sreću kako god proces endodoncije, odnosno lečenja korena kanala ili ti umrtljivanje živca po našem, ali svakako sad taj zub je sačuvan, saniran i iskreno sam stvarno zahvalan jer ja
kao mali sam imao jako velikih problema sa zubima, nemam dovoljan broj zuba u vilici i prosto kad bi još izvadili sedmicu, mislim, stvarno ne bi imalo nikakvog smisla. Fiksna proteza nije došla odmah, iako sam ja želeo da dođe odmah, trajalo je sigurno neki 2,5 nedelje, ceo taj proces od lečenja korena kanala do popravke, zamene plombe i tako dalje, jer naravno ništa nismo mogli da završimo u jednom danu, zato što ordinacija KLM zaista ima previše obaveza i previše posla, tako da smo zakazivali, gledali slobodne termine, uklapali kad ja mogu da se organizujem zbog posla, ali u svakom slučaju to je bilo rešeno i sve je proteklo u najboljem mogućem redu i hvala Bogu nijedan zub me nakon i promene plombe i nakon popravke nije boleo. Nakon toga kada sam sve sanirao, otišao sam na konačno vađenje otisaka. Što se tiče vađenja otisaka, ono što imam da kažem jeste da apsolutno ništa ne boli, čak što više prijatan je osjećaj, zato što eto oni su mi napravili tu neku smesu koja je imala ukus nekih, ja mislim, bombona. Zapravo nisu bile bombone, nego okus lavande ili nešto poput toga, uglavnom prijatan je osjećaj. Jedino što je to malo, ajde kažemo, problem što držite u ustima nekih određenih par minuta taj kalup koji vam doktor drži da bi se sve to lepo steglo, ali u svakom slučaju taj sam proces traje nekih 10-ak minuta. Nakon što sam izvadio otisak, vrlo uskoro sam i zakazao termin za stavljanje fiksne proteze, bio je razmak nekih 7 dana dok su oni napravili taj moj otisak, dok su verovatno nešto tamo odredili. Ja se iskreno ne razumem u to. Otišao sam tog dana 23. februara, htio sam da kažem, mislim da je bilo 23. ali zaista ću zapamtiti taj datum jer je ovo zapravo ostvarenje mog sna i zato i snimam ovaj video. Verujem da će mi biti drag i iskreno jedva čekam da vidim ispravljanje mojih zuba i moj predivni široki osmeh. 23. februara sam otišao da stavim fiksnu protezu, odnosno gornju. Inače, naravno, stavit ću i donju fiksnu, međutim, s obzirom na moje stanje vilice i na zagrižaj koji je predubok, ako bi stavili donju fiksnu, ja bih svojim gornjim zubima pokidao bravice i sve, tako da apsolutno nema ništa od te priče dok se gore malo zubi ne isprave. Što se tiče samog stavljanja fiksne proteze, ja stvarno verujem kogod dođe na ovaj video da je već pogledao milion videa. Proces je isti, dakle, odete kod ortodonta, on vam namaže neki lepak, nakon toga vam lepi ove bravice koje fiksira sa nekim određenim instrumentom, nakon toga vam stavlja žicu. E sad, jedna bitna stvar, što se tiče vrsta fiksne proteze, to vam nisam rekao na početku, ja nosim samo legirajuću, dakle ne nosim gumice, uzeo sam tu neku poboljšanju verziju s obzirom naravno na moje stanje vilice i na to da ta samo legirajuća fiksna proteza ima bolji efekat u smislu brže vraća zube. Što se tiče oralne higijene, dosta je jednostavnija nego kod gumica, tako da eto, postoji nekoliko vrsta samo legirajuće, postoje te tradicionalne, odnosno sa gumicama, i postoje keramičke i još neke estetske providne, kako god, ali u svakom slučaju sam izabrao nešto što će meni najviše odgovarati. Što se tiče konkretno cene, cena kod svakog ortodonta, odnosno svake ordinacije je drugačija. Ja sam platio 1300 evra za obe vilice. Što se tiče klasične proteze, ona je oko 1000 ili 900, sad sve zavisi kada su na akciji, kad nisu, uglavnom je 900-1000 evra, a što se tiče estetske, ona je 1500 pa na gore, ja mislim. Nisam tačno siguran, nemojte me držati za reč. Znači, što se tiče stavljanja fiksne, apsolutno ništa ne boli, možda je malo neprijatno onda kada vam sa tim nekim određenim instrumentom onako malo gurne zub da bi bravica mogla lepo da se zalepi, ali zaista ništa ne boli. E sad, što se tiče, dakle, 23. je februar, u trenutku dok ja ovo pričam, dakle, koji je datum danas? Danas je 6. mart. Prošlo je itekako vremena, pa ću moći, eto, da kažem svoje prvo iskustvo. Ovo mi je prva žica, 23. marta idem na stavljanje druge žice, ne znam kako će biti, ali svaki put kada odete na kontrolu, stavljate sve deblju žicu, odnosno, to znači da vam se sve više i više zubi ispravljaju, ali dobro. Ne znam da li će boleti, ali ću vam naravno ispričati prva 3, 4, 5, 6 dana nekog mog iskustva i doživljaja sa ovim. Prvog dana me apsolutno ništa nije bolelo, što je mene jako čudilo, s obzirom da sam i ja isto pogledao 250 miliona videa. Uglavnom su svi kukali, uglavnom su svi vrištali, govorili da je to jako velika bol, međutim, apsolutno ne. Apsolutno ne, i nemojte verovati, zato što je
bol individualna stvar, odnosno koliko će vas boleti zubi zavisi i od fiksne proteze i od stanja vaših usta, vaših desni, koliko vam je sluzokoža, na primjer, otporna na grebanje žica. Eto, ja na primjer nisam imao uopšte problem sa tim, a pogledao sam gomilu videa koji su rekli da su dobili afte po ustima, ogrebotine, da ih je to previše bolelo, da su stavljali vosak koji vi nalepite na bravicu i to vam služi da vas se ne grebe. Ja zaista nisam imao takvih problema. Čak što više išao sam od osobe do osobe za koju znam da je imala fiksnu protezu i pitao ih zašto me ne boli fiksna, zašto me ne bole u stvari zubi, jer jedini pokazatelj da se nešto dešava je u stvari ta bol. Međutim, eto, koliko sam kukao zašto me ne boli, sljedećeg jutra, odnosno negdje oko 4 sata ujutru, i cijelog narednog tog dana me je stvarno bolela vilica, gornja, zubi su počeli da se pomeraju. Sad što se tiče bole, ja ću vam reći na nekoj skali od 1 do 10. Opet kažem, ta skala je individualna. Ako je, na primjer, meni bila na skali 3, 4, možda će vama biti 7, međutim, nemojte da se vodite time da vam neko kaže da previše boli, jer možda vas uopšte boleti neće. Tog dana, cijelog dana me bolelo nekih 3 po 4. Međutim, već sljedećeg dana, kako je to sve krenulo da još više zateže i kako su zubi postali osjetljivi, mene je zaista bolelo 7,5-8. Čak kada sam pipnuo jezikom kečeve, to je stvarno bolelo, imao sam utisak kao da mi je uzeo neko i zakačio se za moje zube sa nekim klještima. Eto, to je možda, nemojte da vas to preplaši, nije toliko strašno. Ja nisam pio, inače i ne pijem lekove protiv bolova, samo u ekstremnim situacijama, ali zaista nema, mislim, ja nisam imao potrebu za korištenjem lekova i bol je izdrživa, samo što je to uporna nekoliko dana i ne možete baš da funkcionišete i da jedete na način na koji mislite da ćete moći. Prvih 3-4 dana definitivno bez bilo kakve čvrste hrane, dakle smoothie, pudinzi, šta god vi zapravo koristite i jedete, bez da grizete. Što se tiče daljeg oporavka, naravno posle 3-4 dana apsolutno ništa ne osjećate. U trenutku dok ovo pričam, apsolutno ništa ne osjećam, možda zato što je taj efekat žice koja je postavljena već onako prošao i sad je red da se stavi možda deblja žica, jer su se za zubi sa ovom žicom vratili, odnosno ispravili koliko su mogli da se isprave, ne znam. Što se tiče nekih drugih stvari, kada stavite fiksnu protezu, naravno da je jako bitno da imate i mnogo bolju higijenu vaših usta. Sad, dolazimo na taj drugi deo ovog videa gdje ću vam ja pokazati šta ja u stvari koristim. Što se tiče tih svih četkica, pasti za zube, možete koristiti neke najobičnije, možete koristiti šta god. Ja sam ovdje u ovom neseseru uzeo i pripremio sve ono što bih vam pokazao. Što se tiče tih nekih pomoćnih alatkica koje koristim, definitivno to su interdentalne četkice koje apsolutno nikad nisam koristio i one super služe i pomažu kada hoćete da neki višak hrane ili nečega lepo očistite, a ne možete da priđete samom četkicom. Naravno, imam više verzija, ovo je inače Curaproxova. Također imam i neke koje su, nemam pojma, TP, Interdental 2, soft su, ovo su kao najtanje i naravno ja sam imao veliki problem s tim što su meni zubi onako baš spojeni i čak ni ova interdentalna četkica nije mogla lepo da prođe, mada mislim da ovo nije najtanja koja postoji, pošto imate od 1 do 6, ja mislim, bar ovdje tako piše. Što se tiče drugih stvari, naravno konac za zube, Dontodent koristim, možete koristiti i Oral-B koji god. Odnosno, zapravo, pričam vam sve ovo šta koristim dok nisam uzeo jedan uređaj koji ću vam naravno pokazati, ne mogu vam iznati jer je u kupatilu, ali ću pokazati kutiju. Dakle, ovo sam koristio, interdentalne četkice koristim još uvek povremeno, ali, na primjer, konac sam koristio koliko sam mogao da koristim, jer nećete moći da koristite konac kad imate fiksnu protezu. Onako, s vremena na vreme, na prednjim zubima, samo na donjim zubima gdje nemam fiksnu protezu, jer na svim drugim zubima apsolutno nisam mogao ni da dohvatim, niti sam želeo da se igram, da ne daj Bože pokidam bravice. Što se tiče, da, evo ga ovaj vosak što sam htio da vam pokažem, ovo je vosak koji stavljate ukoliko vas nešto žulja i eto, kao što sam malo pre rekao, apsolutno ga nisam ni otvorio, niti sam koristio i nadam se da neće imati potrebe za tim. Ukoliko bude potrebe, naravno koristit ću, neću mučiti sebe. Vosak potopite po toplu vodu da se malo onako rastopi, zatim napravite grudvicu i zalepite za bravicu. U posljednje vreme zaista volim da koristim
Curaproxove četkice. Ovo je jedna četkica koju sam koristio pre, dakle najnormalnija je, ima jako lepa vlakna, jako je bogata, soft je, zapravo ultra soft i mislim da je vreme još malo da je promenim, ali iskreno sad više ovu ne koristim jer sam kupio drugu Curaproxovu četkicu koja je ortodonska i kao što možete vidjeti, ja ću pokušati ovako sada da približim, ako to bude fokusiralo, ako ne, nikom ništa. Ta četkica ima jako čudna vlakna, odnosno ovdje po sredini apsolutno nema vlakna, odnosno ima jako mala, kako bi vi zapravo mogli lepo da očetkate zube. I također su ova vlakna mekana i stvarno su kvalitetna i isto su, ja mislim, soft. Da, naravno još jedna stvar, Curaproxova četkica, to je sa ovim single vrhom ili kako god se naziva. Ovo je zaista jako dobro i mislim da ću koristiti čak i kad budem skinuo fiksnu protezu. Ovo vas stvarno tera da perete zub po zub i to baš onako dobro i detaljno. Što se tiče pasti za zube, ja koristim trenutno Curaproxovu pastu za zube. Ja ću vam sada zoomirati da možete lepo, to jeste fokusirati da možete lepo da vidite. U pitanju je ova četkica, odnosno pasta za zube, pardon. Zaboravih da vam pokažem i vodicu za ispiranje usta. Ja koristim Dontodentovu. Koristio sam plavu, koristio sam zelenu, ovu tek treba da otvorim i da probam i iskreno ću vam reći i preporučiti da ne kupujete plavu jer boji jezik, kasnije vam se stvara taj neki beli sloj na jeziku, to sam bar ja imao, previše je ljuto i nije toliko prijatno. Zeleni je okej, a ovaj senzitiv mislim da će biti zapravo najbolji. Moja preporuka je da menjate, da ne koristite non stop jednu tečnost za ispiranje usta, već da menjate, svaki put kada potrošite neko pakovanje kupite neko drugo. Preporučujem također da ne koristite Listerin, da ne koristite ove vodice koje imaju u sebi alkohol. I posljednja stvar koju sam kupio pre par dana i koju rado preporučujem svima, posebno za osobe koje imaju fiksnu protezu, a i za sve osobe koje hoće da poboljšaju svoju oralnu higijenu. Zbog ovog proizvoda ja više ne koristim ni konac za zube, ni interdentalnu četkicu u smislu da to radim svako veče, osim naravno kad i nešto jedem pa mi treba interdentalna kad nisam kući. To je definitivno, poneo sam naravno kutiju, odnosno poneo sam sad i ovaj uređaj zato što sam išao po vodicu. Oralni tuš ili ti oralni irigator, konkretno ovo je marka Waterpik. Sad ću vam pokazati ovako iz ruke kako izgleda, jako je zapravo lep. Mislio sam da, kada sam gledao na internetu, da je dosta veći, međutim ovo staje u ruku, može također da se nosi i na putovanja. Kako funkcioniše? Dakle, otvorite ovdje, imate rezervoar u koji sipate vodu, mislim da staje nekih možda 500 ml vode, poklopite, uključite u struju, ovdje imate dugme da upalite, naravno imate nekoliko opcija od 2 do 10 jačina, ja trenutno koristim na 2, iskreno čak i na 4 je onako baš ekstremno veliki pritisak, tako da preporučljivo je da nekoliko nedelja pa čak i mjeseci koristite najslabiji pritisak. Zatim imate ovaj ovdje pipak, ja ga tako nazivam, ne znam kako se stručno zove. Uključite i krenete polako da perete vaše zube. Ono što moram da napomenem je da zatvorite usta, da ne gledate sebe u ogledalo jer ovo zaista previše prska, napravit ćete džumbus u kupatilu. Naravno prvi put ćete verovatno uraditi istu glupost kao i ja, to je da sam onako baš ovako gledao u ogledalo i baš napravio haos, tako da ne znam koliko traje već ovaj video. U principu mislim da bi to bilo sve, nadam se da nisam ništa zaboravio, vi mi pišite dole u komentarima ukoliko imate neka pitanja i ukoliko želite da snimim možda neki proces kako perem zube ili nešto tako, možda bi bilo interesantno i zanimljivo. Još jednom pokazat ću svoje zube, želim da ovekovečim ovaj video, želim da ovekovečim ove moje krive zube i moj nepravilni zagrižaj. Mislim da mi se želja, odnosno moj san da imam fiksnu protezu, odnosno da imam prave zube, trenutno ostvaruje, što sam zaista, na čemu sam zaista jako presrećan. Hvala vam puno na gledanju ovog videa. Mi se vidimo u nekom sljedećem videu, a do tada ostanite zdravo i vidimo se.